U 220. epizodi emisije Imamo rešenje gledat ćete proizvodnju malih lubenica na poljoprivrednom gazdinstvu Nedeljkov u Kaću. U rubrici Imamo problem bit će reči o bolestima, štetočinama i neobučenim beračima. Sve o zemljištu, agrotehničkim merama i pravilima berbe saznaćete u rubrici Imamo rešenje. U finalnoj analizi naši domaćini besede o planovima i brendiranju, a tu je i obavezan savet. Ostanite uz Agro TV, jer mi uvek imamo rešenje.